Já jsem Ovro a je daný si kromou kojšrol. I tu je Dino, ja i da I izvan sam slomio igrac. mi se drugi tablet, tako da imam novi, tako da, ajde, mi ćemo igrat Bet. protiv. Da, evo ja ću I poslat. snimit ću kasnije, sutra, snimit video kako ja otvaram Magicu chest, jer ga imam. Pogledajte, sutra i neću ga odvarat, ne, neću. Krećemo. Uzeo sam drugi dek, šta ti radiš? Ne znam, pokušavam bacit što više karata i baš me briga. Opa. Trebalo bi te biti briga, jel ti je ovo bit na YouTube-u, pa će ljudi vidjeti kak ti gubiš. Joj da, joj. Moraš igrati. Moram se paziti. To je duplo više, zato što je Dino opasan, on je šesta arena. Ne, samo na minioni. A dobro što me briga. Zašto ja imam strijele? Probaš i A! Kak glupa logika, kad sad letenem. kreće moj najbolji E napad. da nisi, da nisi! Ne, neću ga još. Znači što mi baš dobro ide. Boom! Nemoj moj, a ne moj sad dobro. Lava Loon! Lavalun, kak se to... Pa to je Lava Hound i Balloon. Ajde, zepaj Lavun. ga. Lavun. Gledaj, ovo tu ti je Lava Loon. Au, dobro, ide. Pa ta masketirka ti neće ništa napraviti. Zašto je Pokuš masa? bar išta. Ne, evo ga, taver ti ide, jel to je Lava Loon? Lava bun. Šta s tim misliš, šta je Lava Loon? Lava Loon ti je najbolji napad u Clash Royale. Lava bun, misliš? Ne, mislim, evo sad ti ode tvoj nigaht. Nemoj mi zizat. Da ga tako zoveš. Knjigaht. E, nemoj me I zizat. ide na tri krune. Molim te, mogu se zamuniti djeda tamo. Pa pustit ću ti ja taj vrtaj. Okej, slučajno Jel sam ga. krećem lava. Mrtav sam zato što ja nemam ništa. Evo pa, sad će biti jedan jedan. Pa vajde. Evo zapravo ja sam. Jedan je. Idemo za dva lava hounda. Omg, dva lava hounda! I moraš se obraniti nekako. Miki mal! Miki Ode Lovro, ode Lovro. jednu karticu tako velike visine. Znači što sam ja tek mogu. Nikad neću doći do treće arene i četvrte i pete i šeste. Hoćeš. Ja ću sada igrati jedan battle obični, to sam odlučio. Jednostavno. I kako je to mrzim. Ok, pokušao sam i da nemam pojma igrat, ali pobjedio sam bar jednom. I to je to. Šta ja imam reći? O, nemoj me zezat, imam princa. A, imaju ovu fakiru. E, ne znam šta. Dobro što ja imam ovo. Jer bez toga ne bi mogu preživit od princa. Jer bez toga me nema. Tako sam blizu bio, a dobro, bar sam malo nešto pogodio. Jesi ti? A ne igraš, dobro. Mini peko bacioš, koju ja kartu jedinu nemam. Mi ne ide, definitivno. Definitivno mi ne ide. Inače, nikam. Sušte ovo. Bar nikad neću doći u arenu koju ja želim biti. Okej.
Sad slučajno bacio tu kartu, dobro, šta je, ko ima veze s tom kartom, znači što sam ih sve ubio, šta me briga. Ajde, Majt, više napravi neki napad, Najt. No. To sam od tebe čuo Hog Ridera, a? I od nekog druga. Da, i ja imam, ali ja imam 2v2. Aha, 2v2. E to, to želim Valkira. To ja želim da se baca, to ja želim da imam eleksira za Valkiru. I za bić. Daj. Ovo je živa katastrofa. U čemu sam ja sad? Oprosite. Evo. Ne znam da ću pijeti kozno. Tako puno srca. Molim, ne. Gotov sam. Al gotov sam, imam maljušni health, nemam šanse. Jer on ima, ono, previše stvari, ja nemam šanse protiv njega. Ljudi, ovo ću totalno izgubit. Nemoj tako. Sad ćeš plakat. Laura plaće. Minus. Šuti! Mi snimamo video! To nije pravi dek. Ovo je moj pravi dek. Nisi dobro stavio. Moraš iza stavljati. Ja ne znam gdje trebam stavljati. Lovro je ošao i više nikad neće snimati. Bok, vidimo se neće... Evo, ja ću mu sad jedan battle odigrat pa da mu pobjedim, vjerojatno. Igrat ću sa njegovim, igrat ću sa njegovim dekom. Je li on poludio? Ne znam zašto. Ovalik se zove demon. Jednostavno. Vrat je noob. Ne, lik je glup. Lik je glup. Evo ti bomber. To što sad. Streli mi ne mogu ništa. Treba si sad stavio sel kad sam stavio armiju. Ok, prvi taver gotov. Laganini. Evo ga pekica. I evo ga pekica na Knighta. Supač. I masketirka na glavnom. Lik je noob, 100%. Jel ne zna igrati? Evo, peka sam na taveru, pa kak lik? To nije ubranje, mislim, stvarno. Lik, mislim, je to neka curica ili beba. Evo ga, najde da distrekta baby dragona. Ede bombera. A zapravo ne, zapravo može, ajde bombera. I idem... Pone znam šta ću. Napišite u komentare ako želite još videa. Da. I lajkujte video. Da, je, ovo je moj kanal. Da. Da, i subscribeujte se na njegov kanal Lovro Bro. I na kanal XXXBanana. Da, ja sam, ako ste zbunjeni u nekom na... XXXBanana. Video, i gotov battle 3 krune. Good game, gotovo. Good game. I ako vam se ne sviđa video, odmah dislike. Da, ali možda vam se...
sviđa, zašto se ja Evo ga, i to bi bilo to. Aj ti ih makni iz videa, ne. Pa ti vraći i pozdrav tako, pozdrav. I pozdrav, pop!